dobrodošli u drugu epizodu podcasta, druga epizoda i moj dragi gost i najbolji prijatelj, evo sad autujem se. Zašto su te kose pobelele, druže? Da li tebe nešto u životu muči? ne mogu da te isprat... Da, ja sam tu, ono sam tu. Tako da, ako sam neku tremu, ti si rekao da nemam tremu, to je zato što naše milionske minutaže svih ovih godina što... Ti naši razgovori. Razgovori koji su... zapisani negde u kosmos. U kosmosu ili nismo bili zanimljivi službama, pa da je to memorisano. To je šteta. Mogu ti reći da su dosta toga propustili. Da. Neke stvari bi rešili kudi kamo jednostavnije. Da, svih ovih godina šta smo pričali... Da, preporučujemo službama da se priključi na naše razgovore. Imaći rašta i naučiti. Ja, naravno, kako smo svaki telefonski ovako razgovor počinjali bez nekog neplana, nego i hrleža preambulacije. Tako je, tako i ovaj, ja imam samo prvo pitanje koje sam ti uvek postavljao kada smo imali oficijalne razgovore, ne telefonske. A to je što me uvijek oduševilo, a ti ćeš odmah prepoznati pitanje koje repriziram i sad, da si život 90-ih stanja, kretanja u društvu mogao da uočiš iz sportskog žurnala. Da. Čitajući sportski žurnal. Da. Šta ti je da si mogao da ignorišeš čitav prime time, informativni, sve potpuno, to. Da. I nedavno si kao isto detektovao kroz svetsko prvenstvo, si detektovao isto stanje svuda. Da. Šta ti je danas, ne danas pravi sportski žurnal, nego odakle danas ovaj... Nešto, sport mi je postao zamoran. Da. I to poprilično zamoran. Onako, mislim da smo napadnuti sa svih strana tolikim senzacijama da prosto ne možeš da se odbraneš. Dolazi do jedne vrste prezasićenja sadržajima. I to je možda najveći utisak iz koga opet izlučim dosta, znaš, izlučim iz raznih strana. Ali najviše volim u stvari da utonem u komediju u posljednje vreme. Mislim da je ona dosta dobar reper za uspostavljanje onoga čemu svi težimo, a to je nekog unutrašnjeg spokoja. Mislim da je taj spokoj napadnut istinski i da ono što se zove običnim životom jako dugo nema neku istinsku vertikalu i utemeljenje. Mislim da je to utemeljenje svakodnevnog života do te mere rasklimatano da se nalazimo globalno u jednoj krizi smisla, u krizi svakodnevice, kako ne pamtimo zaista nikada. Nestvarno je koliko je život lišen sadržaja i koliko je opšti neki globalni poredak u stvari postao kupoprodajni. Znači, sada rada, čak ne ni ekonomizam u onom nekom vulgarnom smislu, nego doslovce jedan onako... gotovo rudimentarno trgovinski poredak u kome se može trgovati bez ikakvih, kako bih rekao, ograničenja. I to stvara sada jednu nezamislivu paralelnu stvarnost koja se s razlogom zove virtualna, ali koja sve više preuzima odlike stvarnosti. Ti zapravo kada se udaljiš, shvatiš da je ta stvarnost čista izmišljotina. To sam najbolje shvatio kada sam otišao u New York pre 13 godina. I u jednom trenutku sam morao da izađem iz njega. Sam promenio adresu i odjednom sa Madison Avenue ja odlazim vozom preko Hudsona, u takozvani upstate New York. Bila je noć. Ujutru kad sam za istim vozom vraćao, ja sam bio u totalnoj divljini. U potpunoj divljini, gde si sve vreme čekao kada će da izleti Indijanci da napadnu voz. Mislim, znaš, taj Hudson je ogroman. Tamo je sve ogromno. To nije evropska priroda. To je
istinska divljina. Mm. I onda kad iz te divljine odjednom ugledaš Manhattan u daljini, shvatiš da su to sve kulise. Mm. Nisu samo Potemkinova sela, sve su Potemkinova sela. Jer da nema čoveka, ništa od toga realno ne bi opstalo duže od godinu dana. Znači, to nije prirodni poredak stvari. I utoliko bi trebalo obratiti pažnju na to do koje mere bi zaista trebali da ostanemo, iako je sve u našem svetu izmišljotine, to se vidi po ruinama. Mi dalje nismo svesni da će većina današnjih gradova isto u nekom trenutku postati ruine. Ali mi imamo jednu vrlo jednostavnu životnu situaciju. Mi moramo da živimo tamo gde ima čiste vode. I tako je bilo od naših majmunskih dana do danas. I tamo gde je hrana dostupna. Sve ostalo je fascinantno da je uopšte nastalo. Sve ovo, evo, pogledaj sve ovo. Pogledaj ove gomile, plastike, kartona. To je sve bivši život. Znaš, ti to zoveš materijali. Ali ti kartoni su nastali, tu je stvari tanko sečeno presavno drvo. Ta plastika je nastala u stvari od fosilnih ostataka. Fosilni ostaci su ostaci nekog života. I je fenomenalna priča. Gledao sam nedavno neku emisiju gde su prikazivali nakit koji se pravi od nekog poludragog kamena i žene ga jako mnogo vole. Jako ga je teško naći. U prirodi se nalazi uglavnom u suvim predelima i to često, znači, u južnim delovima Amerike ili severnim delovima Meksika. Sad, interesantno je od čega je taj poludragi kamen. Naime, pre jedno 50 miliona godina išao je dinosaurus tim predelom i prikenjalo mu se. I on se posro, ljudi, znaš. E sada, pošto tu nema mnogo vlagi, to glavno se osušilo. I umeđu vremenu se petrifikovalo, okamenilo i postalo deo ambijenta. Razumeš? I te žene oduševno nose u stvari dinosaurusa okamenjeno govno oko svog vrata, ni ne znajući o čemu se tu zapravo radi. Tako da, život je vrlo kompleksan. Tako smo stigli od početnog dana do dinosaurusa i svega, a ono što meni, sad kad si te epohe, uvijek mi je bilo zanimljivo ono da si sučelio tehnološki razvoj i društvene odnose. Da. Negde tehnološki feudalizam i to mi je uvijek bilo zanimljivo. Nekoliko puta smo pričali. Da. I to mi je uvijek zanimljivo. Da, ja sam pre Varoufakis mogu zaista da s punom odgovornošću tvrdim da je tehnofeudalizam termin koji sam osmislio 1994. godine u jednom intervju koji sam radio za BBC. I meni su upravo bili zanimljivi ti trenuci u kojima je bilo jasno da tehnologija nezaustavljivo kreće napred, a da društveni odnosi idu u nazad. Da. Da taj narodni suverenitet prosto počinje da se topi kao neki pesak u rukama. I sećaš se cenovne ideologije kako su nama pričali kako će sada dođu ti privatni preduzetnici koji su uvek bili odgovorni prema svojima zaposlenima i kako oni sigurno ne bi nikada dopustili da neka firma propadne kao u socijalizmu, da su bili neodgovorni ili nisu imali zapravo ni pravu konkurenciju, da je tu nedostajalo te kompetitivnosti, jer ta kompetitivnost u stvari je ključna za društveni razvoj, za uspon.
Da, ali ne mogu svi biti pobednici. Mislim, kao znači sporta, vrlo jednostavno, jel da? Pogotovo u kapitalizmu. Da, ovaj, tako da tu ima... Jel da, mislim, ono što je tekovina socijalizma i koja je bila fenomenalna, jeste upravo ta neka vrsta socijalne zaštite i te brige da pri tim, jel da, pošto nisu mogli tek tako te društvene odnose da izmene preko noći, jel da, određeni elementi privrednog života su gotovo identični kao kapitalizam, ali vlasnički odnosi i ti ovaj, ključni elementi koje razlikuje kapitalizam od socijalizma su upravo u tome šta sa profitom. Mm. Gde odlazi taj profit? Mm. Ovde odlazi uvećanje kapitala jednog čoveka ili njegove porodice ili grupe ljudi ovde, koja stoji iza svega toga, a ovde, kako mu samo ime kaže, isto kao što kapitalizam, vrlo jasno što je ono nomen omen, jel da, mislim, ime označava, jel da, sve socijalizam, ima socijus, ima društvo u svom nazivu, samim tim, jel da, taj višak se vraća društvu, jel da. I ono što je cvetalo, cvetalo je ovaj, školstvo, cvetalo je zdravstvo, cvetalo je, kako se to kaže, socijalna zaštita. Govorimo o našem. Govorimo o našem socijalizmu. Da. Ne mogu govorimo o sovjetima. Naravno, naravno. Oni su dno dna. Da. Mislim, isto kao i... zato je meni, jel da, moja teza uvijek bila da je Jugoslavija bila namenski uništena. To je laž da su oni ikada hteli da ostaju Jugoslaviju kao celinu. Pobogu, to je apsolutno najgluplja priča kojom pokušavaju dan danas da nas ubede kako su jel, oni baš želi Jugoslaviju i to desničari, možda znam, misliš, Hans van den Broek, hrišćanski demokrat, baš je želeo uspešnu socijalističku zemlju da priključi Evropsku uniju, kako da ne. Da. Znači sve one mirovne konvencije... Giulio Andreotti, kako da ne. Kako da ne, naravno. Jacques Chirac koji nam je uveo prvi vize još 85. godine, baš želeo uspešnu Jugoslaviju u Europskoj uniji. Kako da ne? To su laži, mislim. Znaš, to su ogromne laži. Jugoslavije kao projekat bila zaista uspio projekat u tom smislu u sve nedostatke koji su. Ona i dalje bila jedan nestvarno uspeli projekat ovaj, a koji je bio zaista uzor za većinu onih zemalja koji su samo deceniju, dve pre toga oslobađale kolonijalnih okova, čovječe Bože. Ovde, to mi je bilo zanimljivo, išli smo da gledamo zajedno Karaulu, pa setili se Karaule, pa smo često pričali u Bugarskoj, pa imali smo te, kako si ti znao da detektuješ u godinama, ja opet vraćam malo pa sportski žurnal. Da, 84. je bilo. Da. Ali si 84. si i kasnije znao da se namiguje neka nesreća. Ovaj, iako smo živjeli u onako povlastici neke neideološke... Tada je umro Berlinguer. Da. I kad je primenio Berlinguer u Italiji, to je zaista izgledalo kao... To nije bilo tako atraktivno kao Titova smrt u svetski okvir. Tito je ipak bio revolucionar i to najuspešniji svih vremena, zaista. Ali kad je umro Berlinguer, ti si video kako je levica na zapadu kao da je izgubila oslonac. Kao da su ostali potpuno ono... I on je bio čovjek, u stvari, on je bio nosilac te ideje evrokomunizma. Koja je bila vrlo, kako kažem, poprilično je onoga što su oni imali kao ideju preuzeto od strane desničara u daljem razvoju evropske zajednice koja je krenula upravo kao trgovinski poredak, jel? Da. Ali ti ne možeš da prodaš trgovinski poredak, mislim. Ne možeš da ga prodaš bez ideala. Naravno. A uvijek treba ideologija. Naravno. I ovaj, oni su stvari najbolje delove eurokomunizma inkorporirali u ideologiju Europske unije, pošto je to suštinski, ono, kako se to kaže na engleskom, peti, sitničavo društvo. Oni su, naravno, napravili krucijalnu grešku koju su napravili Sovjeti, a to je da su zapravo od tog sistema koji je zapravo zaista bio u velikoj meri sistem pre svega zaštite,
stanovništvo da bi ono prihvatilo te ti, ako nemaš prihvatanje te ideje od najnižih slojeva, mislim, suštinski ništa nisi uradio. Ali su oni to na kraju pretvorili u ogoljeni birokratizam. Ja ne mogu da razmišljaju drugačije, prosto to je taj mozak desničara i imućnih ljudi koji prosto sve pretvori u karikaturu na kraju. Da. Pa samim tim i te osnovne ideje na osnovu kojih su zapravo i napravili ceo taj eksperiment prihvatljivi. Da. Sad kad gledaš kao ideologiju to, jeli smo samo trgovinska društva bez ideologije? Pa da. Ali sad ta trgovina, pošto je njima opet glavni izvor došao iz Amerike, koji ih ucenjuje sve vreme. Mislim, Amerika nikad nije uspela tako u totalu da proda svoj sistem kao poslednjih nekoliko godina. To je neverovatno. Mislim, to su uspeli tek posle 2008. godine. Znači, ti njihovi bankari su zaista zlo. Mislim, to je svetsko zlo. Znaš, oni ti ljudi su prosto fascinantni. To je sve zapravo virtualni svet. Da. Samo u financijama. Meni je fascinantno isto to kako žele da ukinu novac sada. To je potpuno nova dimenzija. Znači, da imaš totalnu kontrolu nad troškovima svake pojedinačne jedinke na ovom svetu. Sad, zamisli koji je to gubitak slobode. To ljudi uopšte ne mogu još da shvate šta to nosi sa sobom. To da ti više nemaš keš kao s kojim raspolažeš. Nego su sve samo brojke. Znači, samo će biti ono kao u Digitronu, ono sabiranje oduzima. Si jezivo zapravo. I vredećeš onoliko koliko imaš cifara. Jer oni u suštini nemaju više dobara. Oni su sada, ta Forbesova lista, to su cifre. To su sada bukvalno cifre. Oni valjaju manje više jednu te istu robu. To kad smo... Se zvuči kao oni ludaci koje najviše prezirim, znaš, ono... Ne, oni kao noćni program, kao da, ali nije, mi ga je vam zanimljivo, jeste, a? To smo... Evo ga kaže, sve se ove razume. Sve se, nije, to odsustvo i dolgo me zanimljalo, ali ono kad smo završili, pre neku veče si mi poslao, ali da li da se vratim još na Jugoslaviju i na one puntove, nešto su imali luksus da odrastam u nekom bez... u nekim godinama bez ideologije, nešto, ali ti si i tad znao da osetiš te neke stvari koje namiguju na nesreću, Pa znaš šta, ja sam vidio da se ide ka tome da se društvo anestezira, da se politika kao deo svakodnevice ogadi većini i onda ona postaje u stvari plen jedne male grupe elitnih posrednika, da tako kažem, koji sad opet trguju između sebe, da prave neke, kako bih rekao, mini kaste, da... ali samo u okviru tog najvišeg sloja vladajućeg globalno. I ta igra se igra očigledno već neko vreme. I ono što je zanimljivo, znači dve stvari su bitne u celoj toj priči. Prva je da se gubi narodni suverenitet u okviru većine država, a drugi je da se gubi pojam lokalne produkcije, lokalne proizvodnje. To se opet uspešno implementira time što kao fall football postaje globalni fenomen. Time što svi igraju svuda. Meni je to sve nenormalno. Mislim, a zaista mi je nenormalno. Ne radi se to u rasizmu. Ti ako izgubiš te lokalne elemente, znači mislim postoji ogromna razlika i opet se vraćamo na kapitalizam i socijalizam. Kapitalizam ima kao ideju globalizacije. Znači to je onaj vid jedinstvenog ili jednog, da tako kažem, života koji se odvija podjednako svuda pod patronatom ekipe koju ti suštinski ni ne vidiš. Ti nemaš dodir gde su ti ljudi, oni su izvan okvira realnosti. Znaš, one najistaknutije, ali sve ostalo ti je manje više nedodirljivo.
Imaš socijalističku ideju internacionalizma. A internacionalizam je upravo objedinjavanje u okviru prožimanja lokalnih struktura i lokalnih kultura. On je internacionalizam. Znači, nacionalizam nije uvek i svuda desničarska potka. Naprotiv, nacionalizam je u onom trenutku... Upravo su levičari, jakobinci, bili nacionalisti u 18. veku, jer su želeli da razbiju taj aristokratski ekskluzivitet. Sad imaš, nažalost, imamo, već smo pričali sve te inverzije koje se dešavaju u praksi iz ovih i onih razloga. Ali ono što, ključno što danas isto vidim kao fenomen, to je nedostatak mladalačke kulture. Tako je. To si mi upravo... To je za mene najveći fenomen današnjice. To si mi prokomentarisao preksinoć kad si mi poslao link sa filmom o Britpopu. Jer mladalačka kultura je zapravo kroz ceo 20. vek bila ključni, kako bih rekao, osloboditelj svih nameta koji dolaze od ozgo. Od tih starijih, konzervativnijih struktura koje uvijek žele da drže sve pod nekom vrstom kontrole. I upravo su mladalačke kulture, a to je opet zahvaljujući socijalistima koji su oslobodili pre svega u Engleskoj te sile. Znači, ako želite više znati o današnjem svetu, pogledajte vladavinu Klementa Attlea od 45. do 49. godine, kako engleska radnička klasa većinom nije glasala za pobednika tog rata Čerčila, već je došla da naplati svoje žrtve. Ljudi su bili svesni i tada. To je meni fascinantno. Mi zaista prisustvujemo jednom zanimljivom fenomenu dostupnosti svega, a istovremeno zaglupljivanju svih. Da. I to je nešto što je zaista šokantno. Tako da, kriza mladalačke kulture, kulture mladih, je možda jedna od najtraumatičnijih situacija današnjice. Evo, pogledaj samo našu četvoricu koju smo ovdje. Mi smo svi skoro 60-godišnjaci, razumiješ? Mi ne znamo ko su ljudi koji predvode današnjicu da imaju 20 godina. To smo znali kad smo imali 40, to smo znali, da. A danas više ne znaš ko su oni. Oni ne postoje. Evo, daj mi jednu glumicu, da nije Jennifer Lawrence, koja već i ona ima 30 godina, ali daj mi jedan njihov, daj mi njihov bilo kakav autorski relevantan iskorak u kome oni stvaraju danas svest o vremenu u kome se živi. Ja ne znam nikog. Tako je. Ne dopire do mene uopšte. I to danas, kada može da dođe na kakav god hoćeš način, nema. A znaš što je fascinantno? Recimo, svi tehnički znaju fenomenalno da sviraju, mnogo bolje nego nekad. Ja kad gledam te nove generacije slikara, oni ubijaju. Znaš, kako rade, čovječe? Mislim, znaš, u tehničkom smislu, oni su briljantni. Ostanem bez teksta, zaista. A znaš što sviraju? Evo, gledam, danas sam slao neke dve ribe i kaže mi prijateljice koji isto ima 47 godina, kao još slatke, ali sviraju Blondie One Way or Another. Sviraju pesmu kad sam ja imao 14 godina. Da. Zašto ne napišu svoju pesmu koja ima takvu težinu? Pa to je bilo i sa fenomenom čitavog revivala 80-ih. O čemu se radi? Jedna ozbiljna kriza iskaza. Jako je zanimljivo vreme. Istinu ću završiti. Tako je.